Dobro jutro. Veliki pozdrav za moju grupu u kojoj se trenutno održava ovaj live Intuitivni holistički terapeut by Diana na Facebooku. Također pozdravljam sve one koji me gledaju na YouTube, mom YouTube kanalu, prate na profilu Facebook, stranici Facebook, na Instagramu. Znači, pozdrav za celu moju zajednicu. Evo vidim da se uključujete već. Dobro jutro, bebo. Tebe prepoznajem po slici profilnoj. Nismo se družili nekih 2 nedelje. Ostavila sam vam dosta materijala za pregledanje i moram da priznam, postojali su razni, samo da sekund da smanjim TV. Postojali su razni razlozi duhovni zašto me nije bilo ovoliko dugo u live-u sa vama. Prolazila sam kao što svi prolazite neka svoja, nisu samo iskušenja, nego i neke svoje životne događaje kroz koje svi u ovom momentu negdje zajedno moramo ili trebamo da prođemo da bi nam jednog dana bilo mnogo bolje. Evo, subota je 10:16 tačno. Dobro jutro, dobro jutro. Hvala mnogo, bebo. Subota je i dan koji obeležava molitveno i u našim svetinjama na pomen naših predaka. Ja se izvinjavam, samo da ja smanjim, zaboravila sam da smanjim obaveštenja, da nas ne uznemiravaju, tako. Znači, danas je dan molitve za pretke, naravno svaki dan je molitve za pretke, ali danas je dan kada treba da u svetinje nosimo i žito, vino, mi hrišćani, da pominjemo u svetoj molitvi naše pretke, što smo ja i moj sin jutros uradili. Sve to će nam pomoći da prođemo kolektivno i da se oslobodimo kolektivno. Naravno, o svemu tome ja već pričam vama u svojim live-ovima. Ono što bih htjela danas, o čemu sam htjela prosto da probijem led u ovom današnjem live-u, jeste posljednje 2 nedelje u stvari, da napravim neki rezime posljednje 2 nedelje koliko se nismo vidjeli, ali sam zato postavljala na mom Facebooku uputstva neka duhovna za vas, šta bi to trebalo da se radi, šta bi trebalo da čistimo iz samih sebe i slično. Moram da priznam da evo već je sutra se završava i 5. nedelja vaskršnjeg pravoslavnog posta i ceo pravoslavni molitveni svet koji je u tom postu duhovno, fizički vrlo dobro osjeća i zna koliko prolazimo težine. I svi vi koji mi pišete u inbox ili na mail, prosto negde za velike izazove životne svoje tražite savete. Moram da priznam da nekako, ne da nisam bila svesna kroz šta sve prolazimo, ali moram da priznam tako kad mi se jave neki ljudi sa vrlo teškim sudbinama, sa vrlo teškim pozicijama, situacijama, nije mi lako da odgovorim. Znate, osjećam veliku odgovornost šta ću reći, kako ću reći, da li ću ispravno reći. Svako vaše pitanje negde morate i vi da znate da treba da pazite nekako i kako koncipirate pitanja i zbog sebe i zbog druge osobe.
Mi nekada nismo svesni da svojim pitanjima zaista nekim drugim ljudima pravimo zamke, pravimo, iz neznanja to radimo. Takođe, postoje mi koji treba da odgovorimo na ta pitanja ukoliko nismo duhovno svesni kako to pitanje izgleda, kako duhovno suština izgleda tog pitanja. I ako prebrzo počnemo, ulazimo u odgovore, prebrzo davanje savjeta, prebrzo ovo i prebrzo ono, morate da znate da možemo da se upetljamo u takve gluposti, takve toga treba raspetljavanje. Ja ću, da biste vi razumeli, dobro jutro svima koji mi pišete, dobar dan. Hvala vam već što se već skupljate sa mnom. Drago mi je da ste tu, ostanite sa mnom ako ste u situaciji do kraja, ako ne, vidimo se posle kada se završi live putem snimka. Sad ću vam navesti znači primer kako izgleda recimo jedno to pitanje koje je bilo velika zamka samo po sebi. Javila mi se jedna divna gospođa s kojom sam posle razgovarala. Rekla mi je da boluje od kancera koji je u vrlo teškom stadijumu. Zapravo, ona je medicinska sestra, ali i sama kao zdravstveni radnik razume da je ishod toga smrtan. Napisala mi je da želi da pročitam da li njeni preci, šta to njeni preci imaju, šta to ona da uradi da bi joj to pomoglo u vezi kancera. Naravno, njeno pismo i pitanje je bilo prilično dugačko. Ja sam bila na ulici dok sam ga čitala i moram vam reći da sam se ja u momentu zaledila kad sam ga čitala. Zašto? Zato što osjećam jednu očajnu dušu koja me nešto pita, očekuje se od mene neki pametan odgovor pomoći i negde naš ego proizvodi, tada u tim momentima zna da proizvodi i da tamni ubacuju velike ideje i pomisli o potpunom spasenju nekog koje je u takvoj situaciji, tako da možemo da ulećemo u preterane zamke da pomognemo takvim ljudima u takvoj situaciji da bismo navodno mi iscelili nečiju bolest ili nečiju vrlo tešku situaciju. Ja sam stala, duhovno sam odmah pogledala, još dok sam čitala, osjećala sam šta je problem duhovne prirode kod te gospođe. Međutim, nisam joj odgovorila ništa, samo sam joj napisala da bih voljela da se kasnije čujemo. Jer to su zaista stvari koje ne smatram da mogu da se napišu kao odgovor, pisani odgovor. Naravno, kada smo se čuli i kada smo sveli tako malo i utiske i emocije, bilo je suza, bilo je svega, ja sam joj rekla da ja mogu njoj da pomognem da vrati Boga u dušu, da vrati sebe, da joj pomognem, da pokažem joj kako će Boga vratiti u dušu, kako će se s Bogom spojiti, šta treba da uradi. A na Bogu je da Bog radi ono što Bog želi da radi. Na Bogu je naravno i njoj, i na Bogu je da čuda prave. I rekla sam, molim te, nemoj da se ljutiš, ali ja ne mogu tebi pomognem na način na koji si mi tražila. Znači, razgovarat ću sa tobom kao zdravom osobom, kao sa zdravom osobom, svakom zdravom osobom koja me pozove,
i razgovarat ću na jednom zdravom nivou produhovljavanja, bez obzira koliko ima vremena, koliko je ostalo vremena, jer to vreme je definitivno na Bogu. Tako da sam iz jednog vrlo teškog i napornog razgovora prešla na jedan razgovor dve osobe koje otprilike kreću nešto iz početka i dala joj neke smjernice i zadatke gdje ona može sama po sebi entuzijazam u svemu tome da nađe i nađe neki nov početak i nešto novo da uradi za sebe bez da razmišlja samo o tami i o bolesti. Znači, um naš zapravo prebaciti da se fokusira na Boga, na molitvu, na ono što je, što može da se ostavi iza sebe dobro. Tako da, to je samo jedno od pitanja koje sam, recimo, jako teško, emotivno i duhovno, vrlo teško dobila. Naravno, ja sam joj rekla da može uvijek da me pozove, da može da mi se obrati, tu sam koliko god i ona i ja da smo na zemlji, znate, nikad se ne zna. Ona je u jednom momentu rekla, ja sam je pitala, pa dobro, jel ideš na pričest, sad obavezno idi, nemoj nigde sa zemlje ići bez pričesta. Kaže ona meni, jao, korona. Ja kažem, kakva bre korona, ti umireš od kancera, razmišljaš o koroni, šta je tebi, pa mislim, ako ćeš da umreš zbog toga što si otišla u crkvu, onda pre to uradi. Mislim, smejali smo se, ovo možda zvuči onako kao crni humor, ali upravo su te neke stvari gdje čovjek izgubi nekako neku Božiju realnost, Božiju sliku, Božiju viziju u glavi, gdje stvarno vidi i razume dobro, da li ovo ima Božije logike. Tako da, svi, naravno, došlo mi je jedno pitanje od jednog gospodina koji je u prilično duhovnom, da kažem, teškom stanju, jer ne zna šta da radi, a to je, recimo, to pitanje koje ću vam sad prepričati je zapravo negde i osnova ove današnje teme gdje sam se uključila i koja će za svakog biti bitna zato što se radi i o našoj deci, između ostalog. Jedan gospodin mi je rekao da je ja imao dugo vremena, jedno vrijeme zapravo izvjesno, napade plača iz čista mira, da je mnogo plakao, da je i doživeo neka, da kažem, mistična prosvjetljenja i slično. Onda je otišao u crkvu, krstio se, otišao u molitvu. Međutim, šta mu se sad dešava? Dešava mu se da ne posti, mu se odbija post, jednostavno nije mu više ni molitva, pretpostavljam, čini mi se da je to rekao, ali nisam sigurna, nije mu ni molitva više toliko interesantna. I naravno, on ima svoju porodicu. Ja sam mu rekla, molim vas, naterajte se. Znači, naterajte se na silu i postite, jer odrasloj osobi možete objasniti čim, pogotovo postovi sveti kao što je vaskršnji post ovaj, gdje su izazovi ogromni, a i situacija nam je ovakva kakva jeste u svijetu, čim imamo otpor prema postu, prema molitvi, prema liturgiji, prema pričešću, znajte da je tama i da vi jednostavno moramo da se izborimo s tim, bukvalno da se, mi se tad borimo s našom lenjošću. Lenjost i komocija je najveći saboter, autosaboter, najveća sabotaža koju mi, preko koje mi
sabotiramo sebe, svoj uspjeh, svoje zdravlje, svoj zdrav duh, svoj zdrav razum, svoju misao, lenjost, komocija, strah. Znači strah, ali je povezano s komocijom. Tako da, savjet svima, i mnogi od vas mi pišu o tome kako, eto, odjednom ne postim se, ne dajem se. Nema ljudi da vam se ne da ili da vam se da. Ja ću, evo, recimo sad preći sa te priče na neka moja iskustva koja sam ja imala na tu temu, a to je kad god je, recimo, moj bližnji odbio da posti, odbio molitvu, odbio odlazak na svetu liturgiju, uvek se događalo toj osobi nešto zbog čega smo svi patili. Znači, zbog čega smo svi prolazili problem koji nastaje upravo tim ljudima, i svaki put bismo rekli, ok, jel sad razumeš zašto moraš da se izboriš? To se najviše odnosi na našu decu. Naša deca, iako su mala, mislim, deca nisu sva mala, ja se izvinjavam, ne kažem, ovako, idemo ponovo. Bez obzira koliko dece imaju godina, sva deca mogu da poste. Problem su tinejdžerski dani, tinejdžersko doba, možda i ono malo kasnije, ali ta naša deca ne razumeju, kao što mnogi od nas ne razumeju, da jednostavno te neke duhovne stvari moramo da uradimo zbog sebe i zbog svih drugih, jer nismo mi rođeni na ovoj zemlji da budemo samo zarad nas. Znači, nismo mi tu da bi se mi samo molili za sebe, da bi mi samo živjeli za sebe, da bi mi samo gledali svoj, znači kao konji, oni koji vizire imaju, u stvari ne znam kako se to zove, zaboravila sam, znači kao konju kad stavite na ograničenja, na oči, i ništa ne vidi sa strane, samo vidi ono što je ispred njega. Znači, mi nismo da budemo tako ograničeni, da vidimo samo ovoliko. Znači, mi moramo da otvorimo naša ograničenja i da vidimo sve ljude oko sebe i da vidimo kako naše ponašanje, stanje, delovanje utiče na sve ljude oko sebe. Mnogo imam ljudi sa kojima radim, čija su deca krenula nekim putem koji nikako nije dobar put ni za zdravlje njihovo, ni za porodicu. Porodice pate zbog toga. I ja sam negde u posljednjih dve nedelje, zbog iskušenja i koje sam ja imala u svom životu kad je u pitanju moje dete, saznala od Boga i dobila uputstva određena koja zapravo želim sada da sa vama podijelim, a to je učite vašu decu da poste od ranih dana. Nema to nikako, nema to veze da li ima 7 godina, 8 godina. Ako vi postite, vi napravite jelo u kome nema mesa i date tom detetu. Međutim, ja sam juče imala klijentkinju koja mi rekla, pa moja ćerka samo jede piletinu i ništa više. Ja sam rekla, ok, ali ako i ti jedeš sve to, kako ćeš ti njoj objasniti šta znači ubiti živo biće pa ga pojesti? Na koga će se ona ugledati ako i ti i muž radite iste stvari? Pa sam joj objasnila, naravno, posle toga šta se dešava, jer
u nekim momentima više nije bitno šta mi radimo. Problem je što mi negde duhovno izgubimo svoju decu iz našeg duhovnog sveta. Jedno je, znači nismo uopšte s njima spojeni na taj način duhovni, da preko tog duhovnog polja, energetskog polja, preko spojenih sudova, znači preko spojenih sudova naša deca i mi ne možemo da razmenimo duhovnu Božiju informaciju. To je vrlo slično, ovo sad što pričam je slično sa morfološkim poljem. Znači kada jedna vrsta, svaka vrsta ima svoje morfološko polje i kad jedna vrsta počne da radi određenu stvar, jako brzo se širi na sve članove te vrste, bez obzira da li su oni na jednom mestu ili su na potpuno drugom mestu. Ono što je meni pokazano jeste, a što me mnogi od vas i pitaju, i generalno to je neka tema o kojoj svi pričaju, a meni baš i nije bila jasna do sada. Nije mi tehnički bila jasna kako treba da se uradi. Sad mi je jasna i zato vam je prenosim. Svi pričaju treba porodicu na okup skupiti, treba decu vratiti, treba se vratiti, treba se skupiti, porodica, porodica, porodica. Bez obzira koliko i ja određenih stvari znam, bez iskustva moram da priznam, ne znam ni ja ništa. I ja učim iz sopstvenih grešaka, iz grešaka moga deteta, moje porodice, mojih predaka. Da je prijatno, nije prijatno. Da sujeta radi, radi. Da je strah, strah je. Ali da želite odustati 100 puta, 1000 puta, da. Ali dopustite da to kratko traje. Da to, znači, kao što se prisilite, kao što vam kažem, prisilite se da postite, a to ne znači da vi treba sebe siliti. Vi morate da razumete da vi u tim momentima se borite sa tamom i sa demonima. I pitanje je u čiju vojsku hoćete da uđete. Hoćete li, pogotovo sad u ovo doba na zemlji, hoćete li da budete u Božjoj vojsci ili u tamnoj vojsci? Zna se šta rade ljudi u Božjoj vojsci, a zna se šta rade ljudi u tamnoj vojsci. I tu je podvučena prva crta. Znači, gde hoćeš da budeš, u čijoj vojsci? Ako si u Božjoj vojsci, idi posti, idi moli se. Postoje demonske strukture koje ne mogu da izađu, to znate i po svetim knjigama, ne mogu iz nas da odu bez posta i molitve. Idi pričešćuj se što više, što više, što više, što više, non stop. Idi ispovedi se, mnogo lakše ode sve. E sad sljedeća stvar, naravno za tamne zna se, odbite sve to, ne morate ni da se opredelite za tamne, oni će vas već da pokupe. Znači to što se vi niste opredelili za tamu, navodno u glavi, a ništa ne radite, ono što je u Bogu, svetinji, svetoj Božjoj energiji, vas su već pokupili u većem obimu oni tamni. Naravno, sad ko hoće da veruje u ovo što sam rekla, on sam zna da li je to tako, ko neće, ne, saznaće ili videće, ili ko što smo videli svi mi koji smo verovali, to jest ne verovali ili verovali. Znači, prvo to odredite se definitivno gde hoćete da budete. Samo da vidim, kaže, pozdrav Di, koliko ima smisla ako se posti, a nije svaki predviđen dan isključivo na vodi, odnosi se na decu. Ovako, što se tiče tih stvari, evo ja sam baš gledala jednog oca, slušala sam
Mislim da je bio otac Biković. Ja mislim da sam to i podelila na svojim društvenim mrežama na Facebooku. Ovako, najmanji je problem da li je ulje ili voda na kraju krajeva. Veći je problem, najveći je problem da dete uđe uopšte u post. Ne mora, posle te nijanse ne trebamo decu da mučimo ničim. Dovoljno je, što se mene tiče, izbacite deci životinjski proizvode, naučite ga molitvi i ne brinite se vi da li ste stavili ulje ili niste stavili ulje. U ostalom, ja moram da priznam da, evo, recimo, neću sad ja da kažem, ja moram da priznam šta ja radim, nego ću se pozvati baš na oca Bikovića koji je rekao, znate, kad su vanredne okolnosti i situacije, tada se i ta vrsta askeze umanjuje. Znači, ovo su sad ratne okolnosti, da se razumemo. Ovo što se sad dešava je rat. Ovo kroz što mi prolazimo i šta svi vi i ja preživljavate duhovno, kakve tegobe, kakve užaste, da ste najzdraviji. Ovo je, ljudi, rat. Ja sam svom detetu to objasnila pre neki dan. Rekao, sine, znaš, do sad smo u ratovima nosili puške i koje kakve stvari da se branimo. Ovaj rat nosiš Boga u sebi, pričast u sebi i post u sebi. Ne budeš li ga nosio, nećeš dobro proći. I moram da priznam, nažalost, naša deca su nekad često tvrdoglava kao što smo i mi, pa ne znamo da izađemo na kraj s njima, pa onda im se desi neka škola pametna kao i nama. Tako da učimo svi zajedno, zato ne treba da se predamo. I sve te nauke od posljednjih dvije nedelje, ono što mogu da vam prenesem, i prenijela sam to juče jednoj gospođi koja me pozvala, ona je pedagog i baš radi sa decom, jest kako zapravo da umrežimo našu decu, kako zapravo da vratimo porodicu, kako zapravo da postignemo sve to sami, duhovno. Kako duhovno? Evo ovako, sad vam tehnički predajem kako. Prvo, tamni su našu decu od nas, između ostalog, odvojili zbog karakternih osobina, naslednih stvari. Međutim, najviše gdje su ih umrežili, i to ovi globalni, jeste tehnologija, igrice, mali su prekidi na ponovo na live-u, izgleda da je možda internet, ne znam, ali tu smo. Znači, umrežili su našu decu duhovno preko tehnologije i bukvalno ti tamni svetski, i bukvalno su ih odvojili od nas fizički. Kad sam to videla, kako sam videla to, tako što sam krenula da se spajam i duhovno sa decom, šta sam uradila? Mislim, nisam ja uradila, Bog mi je pokazao, da se razumemo. Ja sam te stvari uradila, radim sa, na svesnom nivou sa nekim drugim ljudima. Međutim, ovaj put sam prvi put uradila sa svojim detetom, ali moje dete bilo, pošto je već odrastao, on je takav da sam mu morala reći, sine, ajde sedi sad pred mene i reci, molim te, spoj svoju dušu sa maminom i spoj svoj um sa mamom, da može mama kroz molitve da čisti tvoj um. I objasnila sam, jer sam to videla, da je um naše dece umrežen na globalnu satanističku mrežu i na globalnu tamu. Jedini način kako da ih odvojimo jako lako, brzo, od toga je ovo što sad govorim. Naravno, to što vam sad govorim, vi morate svakodnevno da ponavljate mnogo puta, da svakodnevno čekirate, proveravate da li je vaša konekcija tu, znači da obraćate pažnju.
šta to znači. To sam juče ispričala i gospođi koja je pedagog i kako sam joj govorila, ona je momentalno umrežila sve đake, svu decu sa kojom ima kontakt. Nije ih ona umrežila jer sam joj ja rekla, niti ih je umrežila zato što ona, Bože moj, sad smo mi veliki. Ne, to bez dopuštenja Boga ne može. Zato vam prenosim šta ćete da radite, sve što budete radili, radite preko Boga, tražite od Boga da vam Bog pomogne, da vam Bog pokaže šta treba da radimo. Znači, roditelji, odrasli, čak i vi koji nemate decu, imate svoje bratanjiće, sestriće koje volite, imate neku decu koju volite, udahnite, zatražite od Boga da se povežete sa svojom decom dušom, znači da se vaša duša i njihova duša povežu i da osjetite taj duševni energetski tok, da osjetite vi u duši da ste vi povezani i da postoji tok između vas i tog deteta vašeg. Zatim, zatražite da se mentalno povežete sa mentalnim poljem vašeg deteta i da osjetite kako teče, da je to dete okrenuto ka vama, usmereno na vas, znači ka svojoj kući, kao kad mu kažete dođi kući. Evo sad mi se plače, zato sam izbjegavala, nisam dve nedelje mogla da live ovaj snimim, jer je to toliko za mene bila teška tema, ja sam plakala 10 dana. Znači, ja nisam mogla da izađem live da držim uopšte. Ja sam plakala 24 sata. Znači, i morate da znate da tim plačem, ovim što radimo, spašavamo zaista planetu svoju, decu svoju. Znači, ovo je stvarno odvraćanje dece i planete od tame. Ovo je skupljanje porodice na jedno mesto, a da ne morate ništa da radite, ne znam, da vučete za rukave nikoga. Samo sekund, nešto mi promakla, mi je jedna misao. Ok, vratit ću je, znam šta je, ali vratit ću je. Znači, u tim momentima nečija deca, znači, postoje gde deca koje imaju razdor između roditelja i, evo, kaže Suza, isto plakala 24 sata danima. To je to. Znači, ove dve protekle nedelje su bile, ljudi, toliko teške, od onog vloga gde sam, mog 22. posljednjeg, gde sam rekla idite u ad svoj i čistite. Znači, postoje deca koja su odvojena dušom, znači blokirana dušom, blokirana umom i odvojena od roditelja. Bez obzira koliko roditelj se trudio, mislio i slično, mi mnogo grešimo jer ne vidimo. Zaista grešimo jer ne vidimo. Zašto grešimo? Zbog straha grešimo, zbog potrebe za komocijom, a to je lenjost i teško mi je, joj, ko će sad ovo da radi? Znači, ne nađemo način da uradimo bez da uđemo u neke teže i veće konflikte. I onda dođete u situaciju, pa bolje je onda ništa ne raditi pa da se naučimo, navodno naučiju na svojoj grešci, ili morate da uđete u situaciju koju ja iskreno do sad nisam, moram da priznam, nisam znala, ali Bog mi je dao i otvorio. Definitivno možemo da uđemo u još veću dubinu, da pitamo Boga šta možemo da uradimo na tu temu, šta mi možemo da založimo. U stvari, potrebna je velika askeza iznutra i žrtva naša iznutra. Ta žrtva ne mora da znači uopšte da se odnosi na našu decu, našu familiju, naše pretke. Moram da priznam, ja sam napravila lično jednu grešku koju vam sad otkrivam da biste i vi razumeli i znali. Ja sam tu grešku platila,
U smislu i evo sad ću vam zapravo pričati. Pre jedno 3-4 nedelje imala sam kontakt sa osobom koja je nepobožna, jednostavno nepobožna, ne razume, opire se, neće. I dok smo razgovarali, meni je Bog pokazao pretke te osobe koji su toliko s neba vrištali i plakali tražeći molitve, tražeći svete molitve, tražeći svetinje, tražeći žito u crkvi da se da na pomenu. I Bog kad je njih meni pokazao, to je kao portal, malte ne, jedan osjećaj da se otvori, ja sam bila prestravljena i samo sam pomislila, Bože, zar ja ponovo moram nešto? Zašto? Ja sam se u tom momentu uplašila da ako budem ja išla to da radim umjesto te osobe, da ću se upetljati u nekakve odnose u koje nisam željela da se upetljam, da ću morati da plaćam, prosto ne da plaćam, nego ja sam se najviše plašila upetljavanja u neke odnose koje ja ne želim u svom životu da imam, jer sam ja imala takve odnose sa ljudima i jednostavno ne želim da ih imam. Ne želim te odnose. Međutim, i htjela sam da se operim time što sam toj osobi rekla, ok, molim te, tvoj pate za molitvom, za svetinjom, uzmi žito, vino, evo, sve uzmi, evo kod mene ćemo napraviti, ja ću sutra, pošto je bio petak, subotu, znači petak je bio, ja ću sutra odneti u crkvu, napiši imena, ajde molim te uradi to. Ta osoba nije to htjela uraditi, rekla je, ma joj, nemoj, ajde sljedeće nedelje. Mislim, za mene je to bilo katastrofa, šok. Ali ja sam rekla, ok, ja sam svoje odužila, ja sam svoje uradila i negde... Ja sam se oprala, ljudi. Oprala sam se iz strahova, jer ja znam šta sam prolazila sa ljudima koje sam volela i šta prolazim, a iz ljubavi prolazim. I nije lako se moliti za druge, nije lako čistiti tuđe pretke, nije to ništa lako, ali kad je ljubav u pitanju, uvek ništa vam nije teško. Međutim, ja nisam negdje bila ovdje na tom nivou te vrste ljubavi da bi se sad, to sam ja tako gledala u tom momentu, da znate, znači da bi se ja sad tako nešto prostrla. Zapravo uopšte nisam htjela da ulazim u tu vrstu nekakvog zapetljanog odnosa. Naravno, kažem, napominjem, ja vam sad ovo pričam. Sad, kako sam, ne, pričavam kako sam ja mislila da je. I, naravno, ta osoba je to odbila, posle se nije verovatno ni setila, nemam pojma. Ja sam rekla, ok, otprilike dobro je, izbegla sam, nekako sam sredila taj odnos da to ne ulazi ni u šta dublje, ok, uredio, međutim... Ne leži vraže, za posljedno 3 nedelje se meni desilo nešto što je mene jako, jako potreslo, to je bilo prošle nedelje, potreslo me izuzetno i ja sam u momentu zatražila da vidim, rekla sam Bože, kako sam ja ovo mogla predupriječiti, ili predupriječiti, sad sam skroz zbunila se. Kako sam ovo mogla da preobrazim, da postoji svijest o takvoj situaciji, znači to nešto što se desilo, a neprijatno mi je bilo, šta sam mogla da uradim, da li je moglo to da se spriječi, da li je mogla svijest o tome da se nekako stvori pre nego što se uđe iz nesvesti u probleme. Ja sam bila na liturgiji kad sam to pitala. I naravno, kao i uvijek, Bog mi je na to pitanje odgovorio i pokazao. Moglo je da se spreči, e tu je pokrenula moja muka, bol moj, patnja, kajanje, jaka, velika. Prvo, to nešto što se dogodilo, da,
ide od predaka, od jednih predaka, i ide od naše karakterne osobine da se peremo od druge. Znači, peremo se od drugih ljudi. Znači, peremo se od familije, peremo se od crnih ovaca u familijima, peremo se jedni od drugima, peremo se i samo ovako sklonimo se, okrenemo i kao ne znamo šta se događa, ne vidimo ništa. Nemojmo to da radimo, vratimo se. Moramo sve da vidimo. I evo sad vam kažem, nađite kod sebe te osobine gde se genetski peremo, gde se karakterno peremo, gde se peremo kao nacija, gde se peremo kao familija, global, znači na svim nivoima, gde se mi to peremo i tražimo da se operemo od jedne od druge. Bilo da je u pitanju strah, znači bilo da je u pitanju komocije, izbjegavanje, čista komocija. Znači, vidite, ja sam sad shvatila da li to bio strah ja sam se uplašila u momentu da ću se upetati u nešto što ne želim. Pa sam zbog straha odbila da uradim nešto što mi je Bog pokazao. Postoje ljudi koji, a možda sam to uradila i taj strah je iz komocije izašao. Jer sam želela da budem komotna, nisam htjela da prolazim tu neku patnju, pogotovo što sam znala profil osobe o kojoj se radi i jednostavno nisam to htjela da prolazim. I tad na liturgiji kad sam pitala dobro da li sam ja mogla da sprečim to nešto, neku neprijatnost koja mi se dogodila, Bog mi je pokazao i rekao da. Evo, odradi, znači pokazao mi je komociju predaka, pokazao mi je tamu predaka, i demonske stvari predaka, ok. Ja sam rekla, ali šta je trebalo još? I on je samo meni izvukao negde iz nekog budžaka scenu, sliku, gde ja vidim pretke te osobe koje vape za Božijim, i odbijam svesno, tako reći, da ja to uradim za te ljude. I ja sam, nemojte me pitati kako sam se osjećala, počet ću da plačem, to ću preskočiti. Znači, osjećala sam se tako da, znate kako sam se osjećala, zamislite da vam kuca na vrata gomila bednih, jadnih, žednih i gladnih ljudi i vi otvorite ovako vrata i kažete, kuku meni, ako im dam sad vodu i hranu, šta će da mi urade? I brzo ovako zatvorite vrat. E, to sam ja uradila. To sam ja uradila. Taj moment, sve to što mi je Bog pokazao, shvatila sam, negde podlegnemo pričama i drugih, da kažem, i sveštenstva i drugih tih učitelja raznih i podlegnemo raznim pričama, eto kao ne petljaj se u tuđe stvari, navodno, a u stvari mi je Bog tad pokazao, ja sam mu rekla, Bože, a kako ja da znam zdravo kad ja trebam da uradim za drugog i da je to blagosloveno, a nije demonsko navlačenje, kad da znam da ne trebam, ono kao, Bože, kako da se sad snađem u svemu tome. I samo mi je rekao, znači sve ovo što vam pričam događa se sred liturgije. Kaže, Dijana, ti si odbila mene. Nisi ti odbila tu osobu s kojom nisi htjela da se upetljaš. Naravno, ja vama pričam, ljudi, malo izdignuto iz cijele situacije, jer kad bi vam zaista emocionalno ušla da pričam sa nivoa s kojim sam pričala s Bogom u tom momentu i sa nivoa, nek vama Bog pokaže, nek kod vas otvori to gde sam ja bila i kako je meni bila, ja bi se raspala sad u ovom momentu. Znači, ja se ne bi ovako smjela, ja bi se raspala ovde i mogla bi slobodno da ugasim ovaj live i da odem da plačem i kajem se još 3 dana ili 3 godine što to nisam uradila. Zato malo sam se izdigla iznad te priče da bi mogla da vam pričam, da kažem, normalno, a vi dok ovo slušate, tražite od Boga i ja, evo,
vam dajem, da ja vam dajem da, vi vidite u kakvom sam ja stanju i, šoku i kajanju i užasu bila u tom momentu dok sam sve to od Boga saznavala i pričala s njim o tome. On mi je rekao, znaš Dijana, postoje potomci na zemlji koji neće svojim precima da daju ni parastosni, da se moli, neće ni Bogu, neće ništa, odbijaju sve. Ali znaš, njihovi preci sa, neba hoće to. Oni to traže, a nema ko da im da. E zato vi, kažem i vi, koji ste dole i koji ste tu, dajte i njima. Dajte i njima. Kad njihovi potomci neće da im daju, dajte i njima. I moram da vam priznam, znači, moj bol, kaže vam opet, kajanje, da to je pot... Ljudi, morate da shvatite da mi Boga odbijamo. Mi ne odbijamo jedni druge, mi Boga odbijamo u, verovatno 99% slučajeva. A idite u sebe i vidite osjećanje, koje je osjećanje kad odbijete Boga. Ja sam u tom momentu samo pomislila, Gospode Bože, kako je ljudi bilo. Kako je ljudi bilo kad je meni ovako sada, znači verujte me, sad na pomis hoću da se raspadnem. Znači, samo mi je Juda bio u glavi. Kako, je on raspad doživeo sistema? I tad sam Bogu rekla, oprosti mi, molim te, što ne znam. Što nisam znala, što sam bila sebična. Oprosti mi što, sam komociju i strah svoj isterivala. I rekla sam dopuštam da svi preci te osobe sad prođu kroz mene i da se očiste ako je moje telo to žrtveno, portalno, nije bitno. Nek svi prođu kroz mene i nek dobiju Božije blagostanje koje je potrebno gore, da se pokrije, da se očiste, koje jednostavno na tamo gdje je potrebna ta naša žrtva sa zemlje. Znači, evo dajem se. Naravno, moje kajanje i, to je nemoguće, taj moment svijesti izdavanja Boga, to je nemoguće sebi oprostiti ljudi u momentu. To je toliko strašno i, duboko da nemojte uopšte da mislite da to što sam ja dala tim sad precima da prođu kroz mene, da sam ja okajala bol svoj što sam Boga odbila i ko zna kad ću da ga okajem uopšte. Kad sam krenula iz crkve, verujte mi, došla sam do kuće, ja sam jedva hodala. Znači, ti preci su prolazili od te osobe kroz mene na način na koji Bog to želi. Naravno, ja sam jedva hodala, ne znam da li noge nisam više osjećala, snagu nisam imala, da mi se rastakao kičmeni deo više, ali sam samo rekla prolazite i oprostite što vam, što kasnim 4 nedelje ili 3 nedelje. Ja se ne sjećam tačno, možda i mjesec dana, ne mogu da se sjetim tačno koliko je prošlo vremena, ali kasnim. Znači, kasnila sam par nedelja, mogli su dobiti prije nego što su dobili. Zatim sam im obećala, jer je to bila prošla, ja mislim, subota ili nedelja, mislim da je nedelja bila ili možda, ne znam više niko je, nedelja. Obećala sam da ću ovu subotu sada, znači, da dam taj pomen, da, uradim sve što treba da uradim. Nisam mogla, ja ne znam kako sam dočekala tih 7 dana da prođe, odmah da vam kažem. Ali sam uradila to danas. Interesantno je da preci te osobe su crnogorski preci, a to su preci jednog dela moje loze. Mislim, jedan deo moje loze familije Crnogorci su, a mom sinu su svi, znači, očevi Crnogorci. Znači, drugim rečima, dragi moji Crnogorci, pregazili ste me, hvala vam. I
Hvala vam i naučili me pameti ili me Bog, ne znam više. Ja, Crnogorci imaju jako tešku karmu i uopšte jako tešku genetiku i svi koji imate u sebi hercegovačke, crnogorske krvi, latite se posla što pre da ne biste u vaš život uvodili nedaće koje bi vas učile da trebate nešto da uradite. Jako mnogo mržnje se čisti trenutno. U jednom postu sam napisala pre neki dan čistimo svoje podnebesje. Podnebesje, mnogi od vas ne znaju šta je. To je mesto gde su nastanjeni demoni i ono što sam negde u ovom momentu videla kod svih nas i sa klijentima sa kojima radim, to naše podnebesje definitivno aktivira pohlepa. Kod naše dece je jako pa. Da li pohlepa za materijom, za novcem, za hranom, za... U većini slučajeva je to pohlepa za materijom, za prestižom, za novcem, za staležom, za... Znači svaka vrsta pohlepe. I to kao energija je jedna jako katranozna, crna, katranozna, razlačeća energija, vrlo zla, perfidna. Na ivici je, hoda po ivicama, što bi se reklo, po ivici zakona hoda. Tako da osvestite sebe, a najviše zapravo izdajstvo Boga u sebi. Gde ste to Boga izdali? Takav sam post u grupi i na profilu pre neki dan i napisala gde sam vas uputila, jer nisam imala snage o ovome tada da vam pričam. Znači, proverite dobro, dobro osjetite u svojoj duši, u grudima, gde ste sve i kad Boga izdali. Okajte grehe, okajte... Ovo je vrijeme okajanja celog sveta. Ovo morate da znate, nije samo pitanje nas, kao evo ja, Dijana, moje dete, evo ovde Milena, Bogdanka, Rada, ne znam, nije vas pojedinačno. Ovo je celog sveta. I imam jednu klijentkinju koja mi trenutno stalno kaže, joj, pa zar sam ja toliko crna, zar sam ja toliko mračna, joj, zar sam ja toliko grešna. Ljudi, samo pogledajte kakav nam je trenutno svet i znaćete apsolutno koliko ste grešni. Mi smo grešni onoliko koliko je sad ovaj crn svet. E, hajmo sad to da prihvatimo, to da uzmemo i hajmo sad to da radimo. Toliko smo grešni. Ja koja vama držim ovo, pričam, ja sam toliko grešna kao ceo ovaj svet. Ja sam taj Juda koji je evo izdao pre par nedelja tako očigledno Boga. I da, to kad sam pričala sa Bogom na liturgiji, rekao mi je, znaš, Dijana, ja već kad sam ti pokazao to, ti si trebala u ime Boga to da uradiš i tad nema straha. Znate, kad u ime Boga uradite, a nećete verovati, ja sam generalno ovo radila sa raznim, mnogim ljudima, ja se nikad nisam plašila. Recimo, ja skuvam žito, odnesem i namijenim ga ovako. I to vi uradite. Znači, namijenite žito i onu sveću žitu na pomenu za sve duše za koje nema niko da skuva to žito, da prinese to žito i nema ko da im upali sveću. I nikad se nisam plašila. Međutim, meni je u ovom momentu, ja sam imala strah od upetljavanja u odnos sa određenom osobom. Znači, nisam stavila Boga ispred sebe, nego je bio strah da ne upadnem u nešto. Ok, možda nisam ja upala, ali upalo je nešto tamo što je mene pogodilo izuzetno. Tako da nećeš da platiš na mostu, platit ćeš na ćupriji, pa ti sad vidi gde ćeš, kako ćeš,
kud ćeš i s kim ćeš. Hoćeš li se voditi strahom ili Bogom. Znači, i Bog mi je pokazao da je samo trebalo da uradim, da to žito također namenim precima te osobe i da kažem u ime Božije namenjujem i volje faktički Božije, znači u ime Božije namenjujem ovo žito i precima te osobe. I nema onda straha, u stvari strah od žrtve imamo. Mnogo ljudi sa kojima sam ja u životu radila od Hrista i hrišćanstva beže samo zato što se bojimo krsta i Hrista. Znači da Hrist nije, da se Hrist nije popeo na krst i pokazao nam Golgotu, puta, Golgotu puta i Golgotu krsta, sigurno niko ne bi bežao od Hrista i hrišćanstva. Svi bi trčali u Hrista i hrišćanstvo kao što trče u jogu, budizam, nirvanu i ne znam nija. Ali je poenta što se bojimo žrtve, nećemo da podnesemo. I onda kao, mi smo veliki Bog, hoćemo. Znači, nećemo da se žrtvujemo ni za šta. Tako da, znajte, ne podnosi se uvek, znači, ta žrtva koju sam ja mogla da podnesem za potpuno nepoznate ljude, neke osobe koja je potpuno u prolazu kroz moj život, je mogla da otplati dugove predaka, svih mojih crnogorskih i detetovih predaka. I da razmišljamo razborito, a ne da nam tama pomuti pamet i da mi onda uradimo nešto što nam u životu ne bi palo na pamet trezvenog uma i razuma da radimo. Tako da ja se nadam da vidim zamišljene, vidim i duše i umovi vaši i zamišljeni su i razmišljaju i znate, vidim da ste ozbiljni, vidim da vrlo imate otvoreno sve onako kako je baš potrebno. E, bravo. Znači, svako za sebe trenutno vidim da tamo ima svoje neko doživljavanje ili doživljaje i tako je baš, evo mogu da vam kažem, tako je baš tako kako je, samo idite. Sljedeća stavka, recimo, opet se nadovezujemo oko onog umrežavanja kad su naša deca u pitanju, znači da se umrežimo dušama i umom. Postoje deca koja nisu, koja su jednostavno, ili mi čak, gdje smo odvojeni od naše dece ili deca od nas. Isto tako, kad kažemo dece, vi morate da se umrežite i sa vašim muževima, partnerima, bez obzira da li ste razvedeni ili su oni na nebu. Zato što vi, vaša deca, vi i vaši partneri, u kakvim god ste tehničkim odnosima s njima, vi ste porodica. Znači, vi ste na zemlji i na nebu porodica do kraja ovog života. Ko god ima decu, to sam uvek govorila, taj nije razveden od tog čoveka do kraja života. Je on s njim, pa pet brakova da imate, pa još iz pet brakova, pa to su vam sve muževi i sa svima morate da se umrežite. Znači, u pojedinim slučajima postoje kada su iz nekih razloga blokade i ne možete da se povežete duhovno. Tražite tada od Boga da vam pokaže zašto ne možete da se povežete. Zbog čega? Ako ste u situaciji u kojoj sam ja bila da svom detetu kažem sine, ajde poveži se sa mamom dušom i umom, da mama može da kanališe glupost napolje i to sve satansko na što su nam deca nakačena tehnologijom i da sjatimo se porodično zajedno. Znači, ko nije u situaciji da može da pita svoje dete ili supružnika
da se i ono svesno usmeri i poveže sa svojom kućom, roditeljem, tada tražite od Boga, pitajte Boga šta je potrebno, ali evo napomena ide mi sad, da biste sve ovo uradili, morate da se uzemnite u ono jezgro zemlje dole duboko i da to radite duša, znači ne izlazite iz onog jezgra zemlje. I onda tražite od Boga da vam pokaže u duši, šta je potrebno da vi učinite, uradite, razumete, izmolite, znači da količine molitve kroz koje treba da prođete, da bi se spontano vaši umovi i vaše duše u Bogu u vama spojili. Znači, u Bogu u vama spojili. Ono što sam ja dobila i videla je definitivno spasenje što se tiče toga, spasenje od svega ovoga što se dešava. Definitivno da je to moguće da se tako umrežimo. Ja evo sad, posljednjih dve nedelje, otkako mi je to sve Bog i pokazao, na svakodnevnom nivou apsolutno proveravam po nekoliko puta svoje dete, odnos gde smo, zašto. Ovo isto ću namjerno reći, iako jeste to neka moja intima, ali da bi razumeli svi vi koji to imate, a imate mnogi jer radim sa vama i vidim. Moj sin, znači, vuče potpuno drugu genetiku, isključivo crnogorsku genetiku. Vuče isključivo crnogorsku lozu svog oca. Crnogorci su tu malo, da kažem, zatvorenih, konzervativno, usmereno, egocentričnih shvatanja i neotvaranja. Tako da svim crnogorskim potomcima ili precima će malo ići ovo na oruk. Morate se svesno otvarati. Crnogorci baš ne vole da se otvari, oni vole malo usana se i poda se sve i da to je kontrola i da je to tako. Ne može. Znači, mora da se otvara prema Bogu. Znači, usmerenje, objasnite svim precima. Tu je i Kosovo, isto oni. Znači, ceo taj potez, Hercegovina, Crna Gora, Kosovo. Znači, svi koji vuku te korene, to su malo teži obrasci, karakteri, genetika teža i zbog toga malo će vam više kao u teretani, tako reći, trebati da to izvežbate i usmerite, da tražite. Znači, na svakodnevnom nivou proveravajte. Ono što sam uspjela od Boga videti je definitivno da na taj način čistimo decu, da čistimo familiju koja je trenutna, a i koja je na nebu postojeća. I da decu na taj način definitivno odvajamo od satanizma na koju su se umrežili ne znajući. Mi nismo, evo ja iskreno da budem, nisam znala da ih je na taj način satanizam umrežio, da su ih oni umrežili na taj način. I kada sam počela da čistim um mog deteta i sve ono na što su trenutno deca nakačena su upravo na ove koji imaju fabrike, dece i svega ostalog, nakačene su na tame, globalne, ali onog momenta kad ih dušom, duši svojoj u Bogu spojite, kad ih umom u Bogu, umu svom pripojite, pa sve to molitvom gore Bogu date, tog momenta do deca vaša bukvalno se okreću vama i usmeravaju Božije ka vama, ka kući. Znači, ka roditeljima, ka majkama, ka očevinama, ali u Bogu. Znači, ka srži Boga se. Ja bih prije to rekla da se ka srcu Boga usmeravaju, ka zdravoj suštini. Da li ste vi mene išta razumeli? Ja se nadam da ste vi mene u ovome razumeli. Ko nije, nek mi piše, objasnit ću mu dodatno. Evo, još jedna stvar, kaže, koju moram da vam kažem, a to je pogotovo, to je ostalo još
dve nedelje posta Vaskršnjeg, tu je i Ramazanski post koji je krenuo, koji neki je blagosloven svim islamskim veroispovednicima u mojoj grupi i na mojim mrežama. Ja svaki sveti praznik, bilo da je islamski ili hrišćanski, shvatam kao Božiji, još veću Božiju dar na zemlji. Kaže, razumijem te, Dijana, hvala, osjetim i hvala, puno hvala. Ostala je jedna gore poruka koju ću pročitati, evo vratit ću se, vidjela sam jedna velika. Znači, ja sve praznike Božije, verske, bez obzira što sam pravoslavna hrišćanka, doživljavam kao samo još jedna pomoć Boga na zemlji, tako da sigurni budite da ima veze što je i sada i Ramazan i naš Vaskršnji post, bio je i katolički, ali se završio. Zajedno smo tu u ispošćavanju naših greha, molitvama svetim, čišćenju, pokajanju, to je najbitnije, i ono što me Bog zapravo negde, ne duša iznutra, ne znam, vi uzmite kako god, Bog, ja kažem Bog, duša, opominje da skrenem pažnju, da tražimo usrdnu molitvu. Znači, usrdna molitva je ona molitva o kojoj sam vam pričala i u vlogovima i u ovom poslednjem 22. vlogu. Znači, spuštate um u dušu i u srce. I zatražite usrdnu molitvu. Da kad krenete molitvu da molite, znači Isusovu ili Bogorodicinu, da ona bude usrdna. Šta znači usrdna molitva? To je molitva gdje počinjete odmah da plačete. To je molitva gdje plačete da ne znate šta, ni zašto plačete, ni šta plačete. Nekad vrlo dobro znate šta plačete i zašto. To je pokajnička, pokajanja molitva. To je molitva, usrdna molitva je spiranje greha, ovozemaljskih, sopstvenih, pa globalnih, znači, usrdna molitva je ta naša žrtva suzena, pokajnička suzena u toj, ja bih rekla, čini vaseljene, znači u toj našoj vaseljenskoj čini greha, u sabranju našeg greha. Tako bih ja to nazvala. Sveti oci su usrdne molitve isplakivali danonoćno i sveti oci su monasi žudeli istinski, samo tražili tu usrdnu molitvu gdje je plač, rekao bi se plač majke Boga živoga, znači plač, da više nije ni bitno što plačete, samo plačite, da isplačemo, okajemo, operemo suzama pokajanja greh ovog sveta, ovog svega. Također tražite trezveno umlje, da trezvenim umom u duši i u umu razmišljamo. Da se u trezvenosti osvetiti, sad još jedan, znači da se probudimo u trezvenom umlju, da nam um bude trezven, razum, budan. Šta je sa osobama, kaže, koje ne mogu da plaču? Gordost ne da suze. Zapamtite, kad god ste u duševnoj molitvi, unutra duše, usrdnoj molitvi, u srcu, i ne možete da plačete, ili generalno ko ne može da plače, to znači gordost da ne da, duševna gordost ne da suze. Tada treba da radite na duševnoj gordosti. Isto tako, neko Boga može da voli i ima umom, ali molitva mu je u glavi, umu, ali to nije to. To se ne čuje, to se ne vidi, ne čuje, a da u stvari u duši
je duša puna mržnji. Recimo, kanceri su uzrok mržnje i agresije, što predaka, što naših zameranja. Metastaze su obavezno mržnje, znači buktinja mržnje, buktinja agresije. Zato je jako bitno da gordost svoju razbijamo, bukvalno kao ona voda kroz zidove što ulazi, da je rastačemo, rastvaramo našu gordost, da bi mogla suza da poteče. I zato tražite usrdne molitve, da gordost može da se razbije, da možemo plakati, oplakivati grehe u pokajanju, zdravom, Božijem. Tražite u sebe da vam Bog da Božije kajanje i Božije opraštanje. Uvijek naglasite da sve to bude Božije, jer kad god se kajemo, a nemamo to plakanje duševno, usrdno, pokajničko, to znači da je naše kajanje i dalje gordo. Da ono nije kajanje, ono je kajanje samo na nivou razumevanja, razuma. Znam šta sam uradila, ok, nije dobro, nije trebalo, ali kad vi zatražite od Boga da vam da kajanje Božije za to, onda se raspadate, odmah da vam kažem, i budite srećni kad god se tako raspadate i molite za oprost grehova i celog sveta, i vas i predaka, i onda osjetite kad i celog sveta. Moramo to da radimo. Ko to meni plače opet ovo zahvala. Kaže, mnogo znači, Snežana, mnogo znači uvek, a posebno u ovim teškim trenucima. Hvala, razumam, hvala vam što ste razumeli. Evo, samo da pročitam ovdje još jednu poruku. Kaže, to radim nesvesno otkako je imam. E, ne znam na što se, ovo sam pričala o deci, ne znam da li se to Jana odnosi na to otkako imam, ili htedoh da kažem bez zvaničnog znanja o svemu ovome. Naravno, svi grešimo. Evo, na primjer, ovo sa školom sad je tako da ne bih dalje ni komentarisala. Jeste, ja sam, evo, imam i u radionicama ljude, recimo iz Nemačke, koji mi kažu da ih ucenjuju, da će deca morati da se pelcuju od septembra, inače neće moći da idu u školu. Ja sam im rekla, dođite ljudi, vratite se u vašu Srbiju, vratite se u vašu kuću, vratite se u porodicu, vratite se u vašu zemlju odakle ste došli, iz celog sveta, vratite se. Naravno, ko neće da se pelcuje, pa ćemo, branit ćemo se do posljednjeg momenta, nego nam Bog molitve usliši. Znate, kad vas neko silom natera u nešto, onda je karma od tog nekog, zapamtite to. I velika je razlika da li vas je neko uhvatio fizički, ščepao, odveo negde gde vi to ne želite i ne podržavate. Naravno, na Boga da se oslanjamo. Isto tako kažem u radionicama mojim, znate, svaki rat je trajao, drugi svetski je eto trajao u zavisnosti od toga gdje je počeo, ali uzmimo neki trajao 4 do 6 godina, prvi svetski rat, svi ratovi su trajali nekolicine godina, pa i ovaj, evo, već smo u drugoj godini, da kažem, izdržite, iako, Bogu hvala, bar fizički, da kažem, smo bezbedni, ali zato nam je oružje i bitke se vode na duhovnom nivou, i vodite svoje bitke. Ne treba vam nikakva pamet za to, ne trebaju vam škole, ljudi moji voljeni, ne trebaju vam fakulteti. Obične domaćice mogu biti najveće spasiteljke, najveći borci Božji. Evo, plače mi se, znači, zovnite Arhangela Mihajla, svako od vas može da pozove. Samo odaberite čiji ćete vojnik da budete. Ništa drugo.
Znači, odaberite čiji ćete vojnik da budete i budite, jednostavno budite, budimo, budite. Meni u poslednje dve nedelje toliko puta došla ta pomisao i da prestanem ovo da radim, da prestanem da vam pričam, da prestanem da snimam. Eto, jer sam u momentu rekla, ok, ako ja padam na ovakvim stvarima, pa imam li ja pravo na ovakvim glupim stvarima, imam li ja pravo kome išta da snimam, kome išta da pričam kad sam gora od svega što vam pričam, da kažem. I sad ja vama govorim, ne znam ili dajem podršku, ali onda me pozovete, onda mi počnete pisati da ni ne znate u kakvim sam ja, da kažem, bitkama u svojoj glavi ili u stvari u jednom momentu sam samo pomislila, Bože, pa da li tamno želi da ja prestanem da pričam o ovome? Da li tamno to želi da ja više ne snimam? Pa možda to njemu baš odgovara, baš mu to i odgovara, verovatno su to isto neke sabotaže. Zato da znate, i kad smo udarani preko dece, udaraju nas tamo gde je najtanje, gde moramo da se izborimo, gde smo najsenzitivniji, gde smo najtananiji, gde možda najlakše padamo. Zato ajte veru umrežimo, evo samo vi koji ste ovde sa mnom i u grupi. Kaže mi, beba, ma kakva glupost, vjerujem da svi uz tebe se radujemo i plačemo, nastavi, mila. Hvala ti mnogo, hvala i tebi, Suzana, hvala vam svima, ljudi. Snežo, Vera, Željka, Margita, hvala, Rado, znači, Zorice, hvala svima, zaista. Znači, hvala svima na podršci. Ne znam šta da vam kažem, tu smo, gde smo, umrežimo se u Bogu, u duši i u umu, da jedni druge dušom, Bogom i umom vodimo. Ako su oni umrežili nas na tamne načine, ajde mi da se umrežavamo na svetle načine. Tako da, evo, ja bih ovde i završila i stala. Ove, izvinite, opet sam malo plakala. Hvala, ovo mi je bilo nekako, moram priznati, live koji baš sam snagu skupljala. Hvala, Marija, mnogo snagu sam skupljala za ovaj live, da preživim ga. Eto, snimam toliko i sad opet preživljavam na 23. live. Pišite i dalje, pišite u grupu, iznosite svoja mišljenja javno, svoje predloge, budite, ja stvarno svima odgovorim, postoje nekad ljudi prema koji, hvala Margita, kaže Margita bez izvinjenja, hvala Margita, onoga, Vera, podrška imaš, trebaš nam, hvala, jo, hvala, hvala. Ima ljudi nekad, ljudi prema kojima budem gruba, nema ih mnogo, ali budem gruba jer ne razumeju nekad, ne znamo koliko preterujemo, ne shvatamo koliko stvarno smo preterali. Zato je jako bitno da odemo i da vidimo gde to Boga odbijamo, gde odbijamo žrtvu, gde izdajemo, gde smo ta Juda. Evo, upravo ide i ta nedelja pred Vaskrs, možda je to sve tako i simbolično, mislim, približava se Vaskrs. Dužni smo da očistimo ad, da izbavimo što više sebe iz ada i što više predaka iz ada i duša iz ada. Zato trebamo svi da znamo, nismo mi na zemlji samo ovde da bi mi bili kao jedinka zbog sebe, nek smo tu zbog svakog od nas. I pružimo jedni drugima podršku, ne uplećimo se u njihove teorije, zavere,
ne znam, čitajmo ljudi svete oce, čitajmo molitve, gledajte samo lijepe stvari, od ružnih svakako ćemo morati da prođemo. Kaže, hvala na suzama, hvala Marija. Rada, hvala i tebi, Dijana, Bog je u nama, u svakoj ćeliji našeg tela. Hvala ti, Rado. Mirjana, hvala i tebi. Znači, trudite se da što više idete u dobrotu. Pozivam moje Bosance, ljude iz Bosne, da se više predaju Bogu, da se više predaju molitvama, da više rade na sebi. Upućujte jedni druge. Ako je vredilo nekome ovaj video, podelite ga. Ja nemam reklame, ne reklamiram se. Samo ono što vi podelite kad je u pitanju moj materijal ili društvene mreže, tolika je moja reklama. Tako da, hvala od Boga svima, nek je Bog u svima vama. Grlim i ja tebe, Mirjana, grlim. Nek je Bog u svima nama, među nama, nek nas Bog sve poveže i decu našu da povežemo u Bogu sa sobom i u našoj kući i da postanemo svi trezveno umni, usrdni, u poslušanju, u poslušnosti, u skrušenju i smirenju. Jer u svetoj knjizi se kaže smiren duh je smiren duh duša i smireni mi u skrušenju, u srcu svom i u duši je zapravo najveća žrtva Bogu. A moram vam priznati, iako to nisam nekada kao mlađa razumela i znala, u to skrušenje, skrušenost, kada uđemo to je tišina zapravo, skrušenost je tišina i ujezgrimo se dole u jezgru zemlje u molitvi, tad mi zaista možemo da čujemo sve, da razumemo, vidimo i da otpustimo sve moguće tame koje su došle na otpuštanje. I da pratimo Božje uputstvo, šta nas upućuje, kako treba i gde da radimo. Bog u nama, sa nama, još jednom blagosloveni, nek ste svi, ne znam šta pre, toliko toga sad želim da vam reći, a ne znam kako lepše da vas pozdravim. Nek vas Bog pozdravi umjesto mene. Evo, kaže Željka, mir u nama, mir oko nas, hvala i među nama. Tako je, nek nas Bog sve pozdravi sada umjesto mene. Tako bi najradije ovo odjavila. Vidimo se uskoro. Ljubim vas. Sa Bogom.